koji je dobio negativan izveštaj državnog revizora mora da napravi ispravku. Što se tiče potrošnje sredstava, ja nisam ovog trenutka imao vremena da ulazim u prirodu tog izveštaja, nije ni moja ustavna nadležnost, ali hoću da pogledam kakav jeste izveštaj. Ako je istina da je na hranu i piće potrošeno više nego što je predviđeno ili što je prirodno, ta stvar mora odmah da se iseče u troškovima u narednom periodu.